Halo, halo. Dobroveče. Dobroveče, ko je to sa nama? Halo. Dobroveče, čujemo vas. Dobroveče, Vanja ovde iz Bara. Poštovanje, Vanja, kako ste? Moje veliko poštovanje, Dušice, vama. Veliko hvala. Poštovanje, Mići, i veliko poštovanje, Saletu. Hvala. Izvolite. Ja sam bio veliki fan Dejana Dragojevića i mojega Miće, pošto je Mića bio tata moga Dejana. Tatko. Mučio sam se i trudio sam se da se uključim još sinoć, pošto je Aleks gostovala tamo, a Aleks zna se ko je Dejanova. Samo bih hteo Mića da zamolim, ako mogu da ga pitam nešto, ali da bude iskren do kraja. Hoću. Jer pratili smo mi dugo. Ja sam isto njegova generacija, 65 godina imam. 9,5 godina sam plovio, 57 država sam obišao, tako da u prste imam što se tiče žena i toga, po 1000 parova sam počitao svijetu. Tako da sve poznajem u prste. Samo sam htio da bude Mićo iskren, da me sasluša, pa onda kad ja završim, neka kaže što hoće. Dogovoreno. Jedno pitanje za tebe. Ti si bio non-stop prisutan uz Dejana u zadruzi. Je li moguće da niko još nije prokomentarisao tu Aleksandru, jer nju ravnam u istoj ravni kao Dalila? Znači, što je Dalila bila, to je i Aleksandra. Je li moguće da niko od Aleksandre nije mogao da primijeti da je ona toliko zaljubljena u Mensura? Pogotovo zadnjih 20 dana. Ona je toliko bila očita. Čoveče za stolom, crnim stolom, čoveče, ona je non stop neke grimase preko stola prebacivala Mensuru. Aleksandra? Svake 15 minuta kad su bili u pušionu, znate da je išla non stop u WC, non stop se sastajala u WC, tamo je ispred WC-a čekao Mensur. U sobu non stop Mensur se kreće oko nje. Ona uđe u sobu, Mensur uđe u sobu. Ona uđe u garderobe, Mensur uđe u... Pa je li moguće da niko nije mogao da primijeti tu ljubav između Mensura i Aleksandre? To je toliko pokvareno stvorenje. Znači, mene je žao toga Dejana što ga je napravila takvim budalom, takvim idiotom. Ajde, ova ga je bar otvoreno prevarila i sve. Normalno da ne podržavam to, to ne daj Bože kod nas u Crnu Goru, to nema šanse da ti rečem jednu stvar. To nema šanse kod nas da se podrži u Crnu Goru. Ali ova tako potajno i perfidno ga je iskoristila, tako mu je napravila smicalicu, tako ga je povukla za nos da to nemam riječi. Ljudi moji bre čoveče, da mu se tako prišalati, a znala je tačno od prvoga dana, tempirala ga je ko onu tempiranu bombu, za kim će se prikačiti i s kim će da vodi reality. Znači, da nikad ni u snu ne bi ni do... Kakvi 600 mjesto, ne bi bilo ni 15-a da nije bilo Dejana. No, to može sa... Ali mi nije jasno taj Dejan, je li moguće da nije mogu da primijeti čoveče kako mu smicalicu i kako se poigrala s njim. Evo vam ga dosta sinoćni primjer. Kad su je pitali, jeste li se čuli sa majkom Dejanovom i to... Ona je rekla, nisam se čula, kaže... Pa kakva si ti djevojka kad nisi bila si kod njih u goste 2-3 puta, ni da je pitaš bre ženo kako si ili nešto. Iako je Dejan bio dolje u Budvu na more sa bratom. Je mogu sad ja dogovorim? Je li moguće da... E, mogu ja sad odgovorim samo? Čovjek je zove, svaka časta me tomu. Čovjek je zove i kaže, ti ćeš mi biti, kaže, čerke to, počekaj bre, ej bre, kako to, da ne možda budeš čerka čovječe, kako tako padaš, odmah prihvataš. Znači, laka roba. Dobro, ne, to je bilo. To je bilo u smislu komplimenta. Kada kažete nekome žela bi da te usvojim, da mi budeš ćerka, to je najviši kompliment koji ženi može neko da da. U tom smislu. On je čovjek stvarno razmislio da je usvoj. Dušice, vidi da ti kažem nešto. Ne pričam ja o komplimentima. Ja znam da je komplimenti to sve. Ali ne možeš ti tako da budeš slobodan i da prihvataš sve odjedan put da se predaješ i takve stvari. Dobro, nije, simpatičan je bio taj moment. Isto ko Dalila. Mene je samo žao toga Dejana,
što ga napravi luda. Bila je Dalila 1, evo ti Dalila broj 2, a to je Aleksandar. E, ovako, Valja, samo sada kažem. Hvala, evo sad će Miće odgovoriti. Ako, imate donekle... Ovo što sam sve naveo, da li sam u pravu ili nisam. I ti isto prave, i ti si bio u njega. Sad ću reći, evo, čujem. Nemoj da se samo ponavljam. Evo, nemoj da se ponavljam. Meni ti pozdrav za vas sve u studiju. Ostanite na vezi, slušajte. Hvala, možete ostanite na vezi odgovoriti. Ostanite na vezi. U pravu si što si rekao da, Aleks kad je ušla, imala je sa, ja sam bio svjedok jedne njihove rastave nekog flerta u pubu, da. Ona rekla meni, što to ti kao nešto oko mene, on još šta ti oko mene i to vidio sam da tu neke stvari su obostrano bile interesantne. Izvini samo, ti znaš da su se ona i Marijana zbog toga i posađale. Ja nisam htio da se miješam u te stvari, zato što tamo nema s kim nije bio, tako da su to stvari malo bolesne. Onda je ušla Aleks u vezu sa Dejanom, gdje je Marijana prije toga bila u priči. Da, sa Dejanom, Dejan bleo na krevetu svaku sa Dejanom, a prije toga je imala seksualne odnose sa Mensurom. Mm-hmm. Znači, Marijana je imala prije ikakve priče Aleksa i Mensura odnose seksualne, naglašavam, imala je odnose seksualne sa Mensurom u spoljnjem svijetu, a unutra je bila u nekoj priči sa Dejanom. Obostrana je bila tu simpatija, pričana da, realna stvar. Da bi Marijana bila tu povrijeđena i naljutila se na Aleks. Aleks je da i tekako bila u nekom flertu sa Mensurom, mm-hmm. pa onda posluša već sa Dejanom. E sada, da li je umeđu vremenu i tokom dana koji su dolazili, Aleks zaboravila totalno na priču sa Mensurom, pa je provladala emocija prema Dejanu, ili ona bila uz Dejana, a gajila i nadala se nekoj priči sa Mensurom, to zna samo ona. Ja sada mogu dođe da pametno kažem da ili ne, mislim, bilo to glupo. Ona je posvetila svu svoju priču narednom vremenu Dejanu. Govorimo stvari realno. Da. Bilo su i tekako žestoke svađe Dejana i Mensura. Mm-hmm. Da li je Dejan u tom momentu možda mislio da Aleks ima neku... Ali evo što kaže gledalac u posljednje vreme, pred sam kraj zadruge, da su se gledali i da su provodili vreme. Aleks u garderobu, Mero ponavljam. Da. Posle izbila svađa gdje je Dejan se svađao i strašno vrijeđao Mensura. Mm-hmm. Ne pričam da ga vežu za prezime i tako dalje. Dobro, nećemo tome. Ajde da puši tako dalje. Što je govorio Dejan, ne, pa mora, to je sve govoreno. I to je bio razlog. Da li je bila tu razlog Aleks? Mi to još ne znamo. Možda Aleks, možda misli li ti primijetili? Primijetili vi da su... Oni ulazili zajedno u pušionicu. Zato su poslije Dejan, poslije su Dejan i Mensur postali prijatelji. Da. Pa je možda Aleks to prijateljstvo iskoristila da može da bude prema njim dobre prema Milici. Mi je lađe dobro isto prema Milica, prično realno. Pa možda ona to iskoristila tu pristost da bude sa njim okej, možda da zadovori tu neku svoju... Svoju potrebu želju, bilo što je potrebu sa njim. Možda da bude, ali opet kažem... Tako, potrebu koja je već sa Dejanom i toliko je dugo sa njim. Zato kažem, to su stvari gdje... Da, bila mu je bliska, ali kao djevojka, čovjeka koji je postao s Mensurom brat, ne zaboravi da su se Mensur i Dejan počeli zvati braćom. Da, ali čekaj, ako je postojalo to muvanje i tu nije bio Dejan, znači bili su u pušionici, evo ako tako kaže... Gledalac, bili su garderobe, pušionice ispred toaleta. Ja kažem, sami Aleks ja kažem i Mensu. Da je to tako, da. Ali kao kapiraš, ona ima opravdanje zato što on prijatelj, nego dečka, šta je problem? Ma Mićo, ja da li bi ne, tako ja, govorio ja, da je bilo ja tebi, koja? Znači, ja sam rekao, ja sam bio svjedok u pubu kada je tu bilo i više od priča koje su, znači, bile tu flerta. Jesi li primetio da oni provode vreme tako da, zajedno? Da, ali ti kažem, poslije tog flerta, dva mjeseca nisu se pogledali. Zato ali su da li su počele se gledaju pa ja, pred sam kada su kraj? Dejan, kada su Dejan i Mensur... Pa dobro, ali znamo što je prijateljsko gledanje, a što je... Kažem nije. Da, ali ne mogu da kažem stvari koje nisam siguran. Mogu ja sada da to će da Mića da kažem. Ali ja potvrđuješ da su provodili vreme ti za mnom. Sviđaš, ja sam super svojim momkom. I znači, ja koristim ja to prijateljstvo da bi mogu da posvećati. E, ali ako je korišćenje, onda to nije drugarski. Ali ako se neko neko sviđa, onda to... Da li neko neko gleda kao ženu ili kao prijatelj? Ako je Aleks imala cijelo vrijeme prema mjestu osjećanja, kako onda bila ladna prema njom 3 mjeseca? Kako? Ali što se desilo na kraj? Pa ja upravo pričam. Ona može da pokrije, znači ja upravo govorim stvari koje su precizne. Možda je ona cijelo vrijeme bila prema njemu odbojena i ispoštovana prema nekom bila sve dobro zato što... Čekaj, kako bi bilo da nije Aleks, da je možda neka druga devojka? I sada da su, pa ne znam da li
da li da ne poredim Dalilu i Cara, da poredim... pa evo recimo Matora i MC Alex. Evo recimo, iako nisu bile to zvanično u vezi. Ide sada ovaj MC Alex odjednom Mensur u pušionici, MC Alex u pušionici. Mensur u garderoberu, Alex. Nije to baš, nije baš tako. A kako nije isto? Miće, povela bi se priča. Ja sam rekao, nije to tako. Nisu oni bili dobri, pa ona nema materijala. Evo, sluša, gledaj. Dragi naš gledaš, primijetili sve... Odjedno sada provode vreme svuda. Sad je samo primijetio Vanja iz bara, to nije pretimljeni milioni. Pa ne, jebali bi joj majku, ja sam čekal to da dokažu, ako to ima. Ne, znači, to niko nije vidio. Znači, to je bilo onako kako je realno. Ali ti si rekao da si video, ali da si rekao da se ona druži sa njim, zato što su... Na taj način, da. A ne da ona ganja, ispad ona Mensura ganjala po imanju. Čekaj, čekaj, stani. Ukoliko su Mensur i Dalin postali drugovi i nazivaju se braćom, šta ima Dejanova devojka da traži sa Mensurom u garderoberu, u pušioni? Ako se njih dvojica nazivaju braćom... To samo vidio Vanja, ja to vidio nisam. Odmah, ja to vidio nisam. Potegnut ćemo tu temu u narednim danima. Ja to vidio nisam. Ja to vidio, ja nisam zagledao šta rade... Pogledat ćemo, da. Ja nisam zagledao šta rade Mensur i Alex po garderoberu. Znači, ja samo kažem, nikada da tema nije pokrenuta za stolom na taj način da ja sam rekao sada... Prvo se to gledala, si pita zbog čega je to tako. Znači, vidio sam on. Da, ali sinoć je Dušica lepo pitala... Zbog čega je došlo do njihovog rivalstva između Aleksa i Zoničke i to? Ja sam to rekao. Ja sam to rekao. Ali zbog čega onda ni jedna ni druga sinoć ne pominju Mensura? To unosi sumnju. Ja pričam... Ali zašto onda Mićo? Sinoć ni Marijana ne pominje Mensura, ni Aleks ne pominje Mensura. Ti si više puta pitala i one se pravi... Pa Mensu jebao svaku tamo što je problem. Mensu jebao, što je nabri koji Mensu jebao. Ma ne želi, samo ne volim. Ali je pitanje i to otvara veliku sumnju zbog čega ni Marijana ni Aleks držale su se samo priče o Dejanu, a nisu pomenule Marijanin odnos sa Mensurom u spoljnom svijetu. Kako nisi ja rekao prvi dnjem odnos sa Marijanin? Da, ti, ali sinoć, Dušica ih je 100 puta pitala. Da li je Milica mala napala Marijanu? Ma pusti sad Milicu, bre, čekaj. Pričamo konkretno, ne možeš sa mnom tamo kao sinoć. Ne znam što da kažem, šta? Šta ti kažem? Kažem ti da su sinoć bile jedna i druga. Ma ko je jebo, da što je boli kule za njih? Ne, mogu, ne, evo, i animozitet ne podnose se. I samo se priča, a stani bre Mićo, ne mogu da pričam ja s tobom, pa nismo za crnim stolom, bre kod mene si u studiju. Stvarno bre ljudi, preterujete. Postavila sam vrlo konkretno pitanje na koje u ovom trenutku nijedan od vas dvojice nema odgovor. Čovek koji je gledalac i koji je gledao je primetio posljednjih 20-ak dana odnos... Ne, nemoj sa meni upadaš u reč, ja ću prekinuti emisiju. Treba ja da sada se vodim šta je vidio gledati. Ne, nego nećeš mene prekidati u mojoj misli, u pitanju. Zato što ti braniš Alex, a nema potreba za tim. Tako je. Ne, ne, a da ne pričamo sada zbog čega što je. Sad ću mi to ovako. Ne. Pa nemoj, Mićo, mislim. Ne, ja da se ne braniš tako. Ja da se ne branim, jebio se mater 100 puta. Govorim ja od drugih. Nek sam samo rekao, ne možeš da ideš da uzmeš soma evra, otiš na more. Pustite neki prilog, pošto ja neću ovakvu komunikaciju da vodim u mom studiju. Ti se ljuta na mene zbog toga što ja treba da... Ja ne vičem, nego neću to saslušaš. Dakle, ovako. Gledalac je primetio da su Alex i Mensur imali prisniji odnos i da je bilo pogleda posljednjih 20 dana. Da. Ja govorim o situaciji sinoćevdu u studiju, kada smo pričali toliko o tome da postoji očigledna netrpeljivost i sukob između Marijane Zonjić i Alex, koje su bile u zadruzi prijateljice. Pa se postavlja pitanje, s obzirom da je samo pričano o tome da je Dejan, odnosno, i to je vrlo šuplja priča, zato što je, ako tako smijem da se izrazim žargonski, Marijana pričala, pa dobro, on se meni sviđao, ali je to one onda ušlo u vezu s njim. A sviđali su se, ja ne znam koliko su one imale simpatije jedne i druge u zadruzi. A niko od njih dve ne spominje. Ni Marijana ne kaže. Evo, ti kažeš da je zbog Mensura. Ti kažeš da je zbog Mensura. Ne spominje. Ja sam bila s Mensurom u spoljnom svijetu, a na početku zadruge sa Alex muvala sa njim. Zbog čega imaju taj prećutni pakt njih dve? I to otvara sumnju. Sad zajedno sa ovim što je gledalac rekao da se nešto tu možda i dešavamo. Evo ako, ja nikada neću da tvrdim što kaže gledalac. Mogu za sebe da tvrdim.
Šta je video gledala za Aleks i Marija, to nije problem. To me neće u životu. Ja to vidim. Dobro, Miću, ti daži se oni prozivali za stolom. Ja sam prozivao njih. Ja sam rekao fino Marijani. Ti si bila zaljubljena prvo u Dejana. Pa onda Osmakčića. Pa u mesu sve. Znači, to je Marijana. Rekao sam Aleks 100 puta. Nemoj da praviš trećašku frku. Nemoj da ti bude preče svađa s mesom nego veza. Ako želiš vezu, nemoj. Znači, ja sam govorila, jer govorila da navijam za Dejan, da sam protiv nje, jer mu mi stala 3 mjeseca i izdata Aleks. Dobro, ali evo ja tebe sad pitam na drugu stvar. I ti sad govoriš, ne mislim... Šta? Pitam ti drugu stvar. Koju? Ti si rekao da su Dejan i Mensur u posljednje vreme se nazivali braćom i tako dalje, posle svega što su prošli, to je super. I da to što je Aleks bila u pušionici ovamo, namo je vjerojatno bilo zato što je Dejan, kao ona je kao Dejanova devojka, pa je normalno da priđe negdje da bude nasamo sa Mensurom. Ja ne smatram... Nasamo, ja to ne znam. Sad su gledalci rekli. Ja to ne znam. On stane ovamo, ona onamo. To ovaj gospodin. On, ona stane u garderober. Evo, pričamo. Ja sam to tebi isto pitala na samom početku kad se potegla ova priča. I ti si rekao, verovatno je mislila da može sada da bude sa njim. Samo sve koji sam završila, zato što su on i Dejan odjednom dobri. E pa, ja mislim da je bilo koja druga devojka, da se potegla priča, koja se muvala sa Mensurom na početku. A koja je potegla priča? A onda potegla se priča od gledalaca. Sada, prije pola sata, što je rekao, prije 10 minuta. Ali ne možete manipulisati sa mnom tako što ćete ko me prekidati? Ko manipulisati? Ja tebi govorim da ja ti tražiš da ja... Ne može sada... devojka koja se muvala na samom početku zadruge sa jednim dečkom, pa onda ima vezu, da na kraju, zato što je njen dečko dobar s nekim, može da ostane nasamo sa tim. Nema logike. Zato što je nekada on nju gledao kao ženu i ona nje gledala kao muškarac. Evako sad da kažem. Nije prirodno. Ako se gledala zadruga, jesi slušala. Ja sam rekao 100 puta, moj hendikep, jer ja ne pušim i ne zavlačim nosu, puši i on broj jedan. Ne spavam u spavonu, samo me polako, samo polako, polako, dva. Ja spavam u pubu, ja spavam u pubu i ne skidam se u garderoberu, tako da ja ne znam šta se dešava. Znaš ti bolje nego si. Polako, samo polako. Ne znam šta se dešava, nemajte se me. Ja ne mogu da kažem šta kaže Vanja iz bara. Ja sam Aleks. Napadao 3 mjeseca i rekla je kako je mrzim, kako je ne volim, kako branim. Dejana, sad mi ti napadaš kako je branim. Aj sad da govorim, pa sad ti mi kaže ti je braniš. Pa govorim da je branim. Ne, nek se mi je jebo materija. Govorim ti sada da je braniš za nešto što je... Mene ove priče ne interesuju, nisam vidio. Ono što vidim, ako je tačno, vidim se već reći svašta što je najgore. Dok vidim ja. Znači, prikažite mi klip. Ako vidi klip da se ona pojavila 3 puta, jednom u garderoberu sa njim na samo, jednom na samo sa njim u pušionici, jednom s onom, jebaću joj materu pičku. E, sam to prikazao, sam to pričao. Ne, govorim o tome, logično. Ništa nije sporno. Jer je meni sad vrlo sumnjivo što nisu uopšte potrebe njih veći među mesura. Ti si baš potencirala, ali što kažeš ti pak neki pretući. Ja sam samo ovo govorio ovako fino. Kad je ona pravila, sam nešto svačno izgovorio, ako želiš vezu i mir u vezi, nemoj prozivati nikoga, jer će to ne odmah početi tebe da prozivati za tvoje neka prošla vreme, imat ćeš problem. E, a gledaj ovo. Nije me slušao, imala je problem. Zonički Osmančić, MC Aleks Osmančić. Mensur se sviđa Zonički, bila s njim napolju, Aleks. One spavale zajedno, kupale se zajedno, ova stavi crni kačak i ova beli, baš su bile nerazvojne. Dobro, možda vole da šeruju. Hajde ove! To je njihovo. To je njihovo. Šali se, mamo, ono se našali. Ne, samo nije, malo šegeće, ovo mi, nisu mladiću. Evo, da ću sad odobiti poruka, ali ne gledam ih imamo. Ja samo kažem da ja ne mogu da dajem ocjene na konto kad vidim, prikažem mi to. Naravno, potegnut ćemo tu priču u nekoj narednih emisija. 0677 300 300, koga imamo na vezi. Halo, dobro večer.